petak 24.6. na tradicionalnoj stazi Erdevik, Kukujevac Erdevik, vozi se prvenstvo Srbije u vožnji na hronometar. To je disciplina gde biciklisti voze pojedinačno i meri im se vreme, znači najbolji je onaj koji ima najbolje vreme, odnosno najveću brzinu. Moram da kažem da smo mi već pre jedno mesec dana imali prvi deo tog takmičenja, odnosno pravili smo takmičenje za mlađe seniore. Neka nova pravila u UCI-u su napravljena da se odvoje mlađi seniori i seniori, tako da je onaj prvi deo je završen i sada radimo ovaj drugi deo praktično za sve kategorije. Start prvog takmičara je u 15 časova i manifestacija cela će trajati negde do 19.30 u zavisnosti od broja učesnika, ali moram da kažem da u tom periodu, znači od rećemo 14 časova do 19, će biti zatvorena saobraćajnica Novi put Kukujevci Erdevik Kukujevci, gde će se moći koristiti alternativni put, odnosno stari put za Erdevik, sve ostalo je ostalo isto. I tako da molimo sve sugrađane i Erdevika, Kukujevaca i Šida da poštuju ono što smo dobili po rešenju o zatvaranju tog puta, tako da eto, nadamo se lepom vremenu i dobroj manifestaciji. Nama je jun poprilično jako aktivan, s obzirom da je pre samo nekoliko dana bila naša trka ulicama Save Šumanovića po 22. put. Radili smo taj hronometar krajem maja, imali smo dosta takmičenja, znači već tamo naredni vikend, ja mislim da smo mi u Magliću i da ima trka u Magliću koja će se bodovati za prvenstvo Vojvodine. I negde već tamo krajem jula nam je onako jedna mala pauza što se tiče takmičenja. Zadnja je trka 24. jula prvenstvo Srbije u MTB-u i onda posle toga ide jedna kraća pauza gde možemo da uhvatimo, što se kaže, vazduha i malo da odmorimo i da onda pređemo u taj drugi deo sezone, odnosno drugi deo bicikličke sezone, koja je isto poprilično bogata sa trkama i sa takmičenjima.